našeg učesnika koji će od recitova pesma dobio je nagradu od cele Ljiga i on je i napravio izvest. Ja sam Mirko Nikolić iz Kozelja i recitovat ću vam pesmu Moje selo. Lepo i posebno, malo i brdovito, to je moje selo. Zimi belo, snegom pokriveno, a leto lepo, okićeno cvetom. Malo, sa malo stanovnika, dobrih ljudi i njihovih čudi. Sa jednom školom, sa malo đaka prvaka, veselih i čilih. Ajde bre, jedno te, kao da je petnik za nogledom razli. Sad dok ide EPP za meni ću.